Oko 60% kikinske privrede trenutno ne radi. Nakon što je grad prvi uveo najrestriktivnije mere u borbi protiv koronavirusa, pogoni pojedinih kompanija u Kikindi su zatvoreni, dok neke fabrike rade smanjenim kapacitetima. Za sada, po našim saznanjima, prvo je stala Kalcedonija, nakon toga Tisa automotive, pa Zopas, delimično Toza Marković, znači radi samo ovaj deo koji proizvodi crep i sekventno je stao jedan deo Leberija. Pored velikih kompanija, ekonomske posledice trpe kikinski preduzetnici kao i vlasnici trgovinskih uslužnih zanatskih radnji koji su po uvođenju mera prestali sa radom. Ono što je u čitavoj priči dobro naglašavaju u sindikatu je činjenica da do sada nije bilo otkaza. Još uvek poslodavci nisu počeli da daju otkaze i ja pozdravljam sve poslodavce koji će uvažiti da ovo vreme ipak nekako prevaziđemo da to bude bez otkaza, računajući na to i da i oni računaju kao i mi da će država ispuniti onaj deo da će pomoći privredi da se pokrene posle ove naše velike nesreće. Nedostatak zaštitne opreme, maske i rukavica, uz obavezu prilagođavanja uslova rada novonastaloj situaciji, osnovni su razlozi za zaustavljanje proizvodnje. Ima najava da će se ta situacija promeniti. Sad je ta situacija stabilizovana i mi očekujemo, imamo već najave od nekih koji su stali da će u toku sledeće nedelje početi da pripremaju start ponovo proizvodnje, što je jako dobro. Poštovanje mera, uslovi za bezbedan rad svakako su na prvom mestu. U vanrednim okolnostima, kada je čitav svet suočen sa pandemijom izazvanom COVID-19, najvažnije je sačuvati zdravlje i živote ljudi. Ekonomski oporavak tek sledi.